Predstavnici Narodnog muzeja nastavljaju sa tradicijom organizovanja zanimljivih radionica. O tome nešto više će nam reći Nevenka Dojić, kustos etnolog. Jako mi je drago što mogu da najavim jednu uslovno rečenu radionicu, ali zapravo radi se o sekciji istorijskoj koju vodi profesorka Jasminka Jovanović iz osnovne škole Miloš Obrenović. Njenih 10-15 učenika, kao i još nekoliko gostujućih iz drugih škola koji su čuli i izrazili interesovanje, počeće od ovog vikenda da sarađuju sa, eto, naravno i sa istorijskim delom Narodnog muzeja, ali ja sam tu da najavim saradnju sa i korišćenje ove naše etnološke zbirke, i to je projekat koji će da traje čitavu školsku godinu. Dakle, svakog meseca profesorka je osmislila teme koje su naravno vezane za istoriju i koje su vezane, čini mi se, za Srbiju 18. i 19. veka, a mi smo tu sa delovima naše zbirke, a eto, do kraja te školske godine oni će imati uvid u čitavu našu zbirku, i tu smo, dakle, da im pomognemo da razumeju način života i da razumeju kako se živelo u 18. i 19. veku u Srbiji. Naravno, za sve one koji ne znaju, ali sigurna sam da mnogi znaju, istorija je tu, tako da profesorka Jasminka Jovanović, a i naravno naš kustos istoričar Zorica Petrović su tu da im skrenu pažnju na neke interesantne stvari koje se tiču dešavanja i činjenica kroz istoriju u Srbiji, a ja kao etnolog i saradnici ovde u etnodomaćinstvu smo tu da im malo približimo način života, privatan život ljudi u Srbiji. Mi ovde u našem etno domaćinstvu imamo kompletno domaćinstvo sa svim privrednim objektima kakvi su nekad postojali u ovom delu Srbije, tako da eto sad na ovoj prvoj radionici, odnosno sekciji, na prvom času, ako tako mogu da kažem, ćemo ih upoznati sa osnivanjem našeg grada, kako je Aranđelovac izgledao, znači kako su zapravo izgledali Vrbica i Bukovik i zašto je i kako došlo do osnivanja Aranđelovca, upoznaćemo ih sa nekim od glavnih arhitektonskih objekata koji su u gradu, i naravno, pošto smo već i dok je još uvek toplo, mi ćemo dolaziti ovde u etno domaćinstvo, upoznaćemo ih sa svim ovim objektima, sa njihovom funkcijom i sa time kako je nekada tekao život u ovom delu Srbije. Kog uzrasta učenici mogu da dođu? To je istorijska sekcija i to je već organizovano, a to su učenici 7. i 8. razreda. Kada tačno počinje u subotu? U subotu u 10 sati. Svi oni dolaze ovde. Ja pretpostavljam da će to sve trajati jedno sat i po, možda se i raspričamo, ali svakako potrudit ćemo se da iskoristimo ove još uvek lepe dane, da ne kažem ihotsko leto, ipak je dovoljno hladno da ne bude leto. Tako da, eto, jako nam je drago što smo uspeli da se nekako približimo učenicima i što postoji interesovanje za sve te teme o kojima mi možemo da popričamo sa njima.